Od 1. decembra mobilni digitalni mamograf je bio smešten u dvorištu gradske opštine Panteleja. Za 7 dana pregledano je 325 žena. Ove nedelje mamograf je stacioniran ispred Niškog kulturnog centra, kaže direktor Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu Zoran Perišić. Prebačen je sad magnet na Palulu. Nakon 17. jer mi ne vezujemo ništa za datume, ide na Crveni krst, pa će ići na Medijanu, Nišku banju, nakon toga po planu Batuta širom naše lepe Srbije gde to bude trebalo, a uz to poziv svim ženama između 45 i 70 godina koje trebaju da obave te preventivne preglede, mi imamo fiksni mamograf dole. Za vreme korone, sećate se da smo uradili 2200 pregleda. Perišić kaže da Univerzitetski klinički centar sada poseduje i novi mamograf na onkologiji, koji se uglavnom koristi za dijagnostičke preglede kod onih žena koje su već imale manifestacije tumora na dojci. Mamograf je povezan sa informatičkim sistemom, tako da svi snimci ostaju u bazi podataka, rekla je ministarka zdravlja Danica Grujičić. Svi snimci ostaju zapamćeni. Inače će se svi naši podaci čuvati u data centru u Kragujevcu, koji će biti, ja mislim, premali samo za zdravstvo, ali dobro, proširivaće se i naravno imaćemo i svoje sopstvene servere. To je ono što je trebalo, nažalost, da bude urađeno još 2001. i 2002. godine, kada je planirano bilo da stigne veliki broj kompjutera u Srbiju. Nažalost, to tada nije sprovedeno, ali evo sada, malo kasnimo, ali smo zato ubrzali, usvojen je jedan bukvalno revolucionaran zakon, zakon o zdravstvenoj dokumentaciji, koji praktično menja sve. Zadatak je da oni koji određuju politiku zdravstva imaju sve podatke. Znači, argumentovano odlučiti šta će se kada raditi. Mobilni mamograf čiji rad organizuje i sprovodi Univerzitetski klinički centar u Nišu, donacija je porodice Karađorđević. Prethodnim mobilnim mamografom je urađeno preko 160.000 pregleda širom Srbije za 13 godina, a preko 1600 žena je otišlo na dalja ispitivanja ili operaciju.